Pa veoma sam sretna što sam danas ovdje među djecom i što mogu da ih inspirišem da se što više bave sportom i da se drže podalje od ulice. Ulica, to jest, sport je za mene jedan veoma bitan segment u životu jer me je učio o sportskom duhu, upoznala sam mnoge kulture i mnoga društva i veoma mi je bitan, tako da želim da se što više djece bavi sportom.